Gospodine Krstiću, vrlo je važno sada dati odgovor na niz pitanja koje se odnose na industriju odeće 1. maj, dakle 1. maj Pirot, koji ostaje kao privredno društvo, s obzirom da je kompanija AH Mura kupila značajan deo imovine pirotskog preduzeća. Šta sad dalje sa 1. majem našim domaćim ovde pirotskim? Najbolja stvar u svemu ovome je to da su konačno otvorena vrata jedne nove priče. Nova priča je AH Mura 1. maj Pirot sa proizvodnim kapacitetima koje ima i sa stručnim službama koje će pratiti taj proces rada koji će biti organizovan. AD 1. maj nastavlja da funkcioniše kao takav, kao što je i do sada funkcionisano. On se nalazi u procesu restrukturiranja, međutim, živeće u potpuno izmenjenim uslovima. Ostaje trgovačka mreža koja ima svoje zalihe robe u samim prodavnicama, ima nešto nedovršene proizvodnje i ima određenu zalihu tkanina koja će se u periodu koji je pred nama preraditi. Veliki broj radnika odlazi preko socijalnog programa. Realizacija socijalnog programa neće biti u ovoj godini, ali će biti toko najverovatnije, što ja sam siguran da će tako biti u prvoj polovini naredne godine, da će radnici dobiti ono što njima pripada. Optimalni broj radnika koji je neophodan za funkcionisanje AD-a 1. maj, Pirot, će biti zaposlen u 1. maju i radit će sve neophodne poslove koji u periodu koji je u toku, koji je sada, kako je to bilo do juče, imat ćemo sve na raspolaganju i ništa ne sme da trpi. Deo sredstava koja smo dobijali kao subvenciju, dobijat ćemo i nadalje. U ovom trenutku znamo da će to biti bez problema do 31.12.2012. godine, ali naravno, s obzirom da u projekcijama budžeta za 2013. su predviđena sredstva za subvencije, mislim da ćemo do momenta realizacije socijalnog programa imati podršku države. U kom obimu? Najverovatnije u onom obimu koji nama bude neophodan. S obzirom da ako ne bude proizvodnje za domaće tržište, mi ćemo doći u jednom momentu u situaciju da ne možemo da servisiramo obaveze isplate ličnih primanja radnika, radnika koji rade i radnika koji ne rade, jer radnici koji ne rade imaju pravo i ako sede kući do momenta realizacije socijalnog programa da primaju 80% prosečnog ličnog dohotka koji su imali u prethodna tri meseca. Tako da AD nastavlja svoj put. Put je, ima jedan po meni možda dobar scenario, postoji hala trikotaže koja trenutno nije iskorišćena, možda će se naći kupac koji će uzeti tu i organizovati proizvodnju, što će otvoriti novi prostor za rad. Da li to znači da se i dalje nastavlja proces restrukturiranja do konačne privatizacije kompletnog 1. maja? Proces restrukturiranja je trajan proces, proces do završetka svih onih poslova koji podrazumeva, znači s obzirom da je 1. maj podeljen u pet imovinske celine, jedna od imovinske celine je i fabrika trikotaže, kao što sam rekao, druga imovinska celina je trgovačka mreža, to su vrlo interesantni, mogu biti vrlo profitabilni poslovi, tako da država brine i o tome. Ja se nadam da će jedan dobar broj radnika zadržati svoje radna mesta u trgovačkoj mreži, kao što je to i sada, možda će se i proširiti, međutim vidjet ćemo šta će se desiti. Može da trgovačka mreža bude prodata kao paket, kao što je to do sada, može doći do izmene programa restrukturiranja i da dođe do prodaje po paketu jednog broja prodavnica, pojedinačne prodavnice ili nešto drugo. Hala trikotaže stoji na raspolaganju kao velika, velika mogućnost da se organizuje nova proizvodnja i zaposli veliki broj radnika, jer ako bi to bilo, recimo, primjer radi u tekstilu gde se mi nalazimo, znači može u jednoj smeni da se zaposli oko 200 radnika. Tako da je to priča koja daje nadu i onima koji vide neko uhljebljenje u budućnosti i u 1. maju AD. Sudbina radnika obezbeđenja, na primjer? Pa obezbeđenje će nastaviti da funkcioniše po principu kao što je to bilo i do sada.
Znači imamo to obezbedjenje, međutim ugovorimo o poslovno-tehničkoj saradnji između ADEA 1. maj i AH Mura 1. maj, će se usaglasiti to i tu mislim da neće biti problema. Da li smo nešto izostavili da kažemo što se tiče daljih planova za AD 1. maj? Ja sam optimista u principu i ja uvek kažem da uvek ima, svakog dana se javi po neka nova ideja. Svaka ideja koja može da se stavi na noge će biti pokrenuta kada je reč o AD u 1. maj. Mi u hodu razmišljamo o tome šta, kako i dalje. Znači, cela priča ADA 1. maj, programa restrukturiranja je da najveći broj radnika nađe svoje uhljebljenje i u novo formiranom preduzeću, a ako to može i u preduzećima koje će se iza toga formirati. Tako da 1. maj ne bude mesto gde su ljudi otišli i da nema posla, nego da je to prostor u kome će se dobijati novo radno mesto.